Ovo je uvek izuzetna čast biti izaslanik predsednika i vrhovnog komandanta u ovakvim prilikama kada dodeljujete ovako značajna priznanja za rad koji ste uložili u prethodnom periodu. Donošenje prvog srpskog ustava, što je dan državnosti Srbije, je dan koji slavimo kao dan podstreka, nadahnuća sledećim generacijama da stvaraju modernu državu i njene institucije koje čuvaju vrednosti, ali da pre svega te vrednosti ne zaborave, već da ih neguju u sebi. U znak sećanja na taj dan, koji u našoj istoriji simbolizuje trajan izvor nadahnuća, kako narodu, tako i vojsci, predsednik Vučić dodelio je najviše odlikovanja najzaslužnijim pojedincima. Nisu svi danas ovde iz razloga koje su vam poznati, ali smo izabrali one koji su predloženi ispred organizacionih jedinica, komandi, vidova, delova ministarstva, dakle, koji na najbolji način reprezentuju sve ono što su odlikovanje i rekli. I hoću da vam kažem da mislim da takvu vrstu priznanja nema puno ljudi u životu priliku da dobije. Zato je vaša obaveza veća da takvu vrstu priznanja negujete, da ono što radite shvatite da će biti posmatrano od strane vaših kolega, vaših nadređenih i počinjenih i da isto tako to imate u vidu u svakodnevnom životu. Naravno, svesni da, kao što smo i mi, da ste ovo priznanje izuzetnim radom i zaslužili. Imao sam priliku da čitam, ne poznajem sve ljude dovoljno dugo, neki nešto duže, ali vidim da je predsednik se vodio i svim onim što ste uradili u nekom prethodnom periodu i svim onim što ste uspeli da učinite da naš sistem, da Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane napreduju i očekujem da ćemo u nekom narednom periodu zajedničkim radom učiniti da taj korak napretka bude još duži i još značajniji. Hoću da vam se zahvalim što je u ovoj godini kada naša zemlja vodi tešku borbu protiv virusa COVID-19, nikad niste odustali od svojih zadataka. Ono što sam uvijek uočavao i mislim da je to veoma značajna stvar za celu zemlju da to vidi i to ne smemo nikada zaboravimo, je da pripadnici Vojske Srbije kada god dođe do teških vremena, do izazova, nikad ne okreću leđa, nikad ne zaostaju, nikad ne prepuštaju da neko drugi bude ispred njih u izvršenju tih zadataka, čak kada su i ti zadaci toliko novi i toliko složeni da ugrožavaju život. Ja hoću da vam se u ime predsednika zahvalim i na tome, zato što ova priznanja govore da ste, bez obzira na sve te okolnosti, vi uvek prednjačili u izvršenju tih zadataka i da ste zaista ponos naše zemlje. Nemojte to nikada zaboravite, a mi nećemo nikad zaboraviti to što ste vi uradili, i na kakav način se borite da naša vojska bude, ja bih rekao, najbolja na svetu. Hvala vam na svemu, hvala u ime predsednika Srbije i nastavite takvim tempom i u buduće. Čestitam.